Jeste da za nekoliko sati ispraćamo ovu godinu, ali to ne znači da ne treba da radimo. Nekada su žene stalno plele, prele, radile, a evo sada ćemo i mi u ovom našem novogodišnjem programu. I dok žene pletu, muškarci se upletu u svu ovu bunicu. Maro, jel motaš to klupko? Ja ovo motam, a sa nama je Marijana Vučić-Ćirić. Ona to mnogo bolje i veštije radi od nas i snalazi se sa pletivom bunicom. Marijana, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, dobro veče, bolje vas našla, pozdrav vama i gledaocima regionalne televizije Pirot. Šta ima u vašem dućančetu? Pa da, ja sam nazvala sve te ručne radove koje, ručnu radinost, da eto imaju neki naziv dućanče, iz dućančeta izlaze. Inače, pa ništa, novo je to da završavamo novu godinu, ovu staru godinu, da ćemo novu godinu dočekati, što bi se reklo, u zdravlju, veselju i radno. Muči nam se Denis sa ovim. Ovo uopšte nije jednostavno. Pa nije, Maro, ali za sve što hoćeš i što se potrudiš, ono bude jednostavno. Evo, on će malo sad, malo i sutra i neka malo... Pa, sad posle ove prakse bit ću... Poželjan. Čekaj ovako, dok su, dok žene pletu, šta rade muškarci? Gledaj, Denise, molim te samo da vodiš računa, crveno slovo u kalendaru i to sad nailaze praznici i to nemaju vreme praznika. Znači ja devojci da kažem, ne smemo to da radimo kad je praznik, samo motamo i pleteš kad nije praznik. Tako je. Od kada ti pleteš, Marijana? Od najranijeg detinjstva, komšika mi je otprilike rekla, kaže, kad god te vidim i dan danas, meni je, kaže, ta slika pred očima, ti, kaže, sa nekim malim iglama, sa bakom, kaže, ideš kad ona krene u komšiluk da plete i ti tu, kaže, nešto pleteš za svoju lutkicu, tako da ti neki prvi bodovi jesu iz najranijeg detinjstva. Ali vidi ga sa kojom lakoćom ona to radi, dok se priča, dok usput se nešto radi, tako su vjerojatno žene i ranije, dok se dete igra, dok se kuva ručak, uvek je pravo vreme da se nešto isplete, pripremi. Sada je možda nama lakše da kupimo neki konfekcijski proizvod. Ranije su žene morale da pletu da bi zaista imale nešto jedinstveno i nešto što je deci potrebno. Pa jeste, ali pletenje nekako i ručni rad je sam po sebi unikat, malo umetničko delo. I evo ja sam, kad smo pripremali uključenje, pitala vas na šta vas podsjeća pletenje. Pa na detinjstvo, rekli smo ti, Marije. Da, mene asocira na moje selo. Ja sam odrastala na selu i uvek mi je prva asocijacija na moju baku koja plete ili dočekuje svoje komšinice i dok ispijaju kafu, one pletu. Kao što sam rekla, uvek su ruke zauzete. I uvek su majke i bake zajedno tu i sa komšinicama i to je jedna slika iz detinjstva svih nas. Marijana, šta trenutno to pleteš? Pa ovo će biti traka, eto, jedna traka, jer ovako da vam kažem, meni znači dosta pomaže majka i uči me, znači ja još uvijek nisam naučila sve bodove, moram da priznam. I moj cilj je bio i moj je zamisao vunene čarape, da krenemo, znači sa vunenim čarapama da pletemo. I jesmo krenuli, međutim, onda je moja sestra Milica koja živi u Beogradu, sve to pripravila i rekla ne, ajmo trake da pletemo. Ovo je totalni hit. I onda smo tako i ona je rekla to je modni hit, hoćemo znači trake da pletemo i sada više pletemo trake, a manje vunene čarape. Doduše radimo po poručbini i tako da sada bi ovo bila jedna traka. Ja obožavam tu jednostavnost, taj znači običan bod, ne volim nešto da fantaziram. Ali naravno i po poručbini, pa sad je internet čudo na internetu kad vidim nešto, evo ove pletenice sada upravo Marija što... Ja sam oduševljena ovim modelima, probala bih, ali pokvarit ću frizuru. A hoće li ta traka koju sad pleteš biti gotova možda i da to poklonimo jednom od naših gledalaca koji uveliko glasaju za događaj godine? Može, Denis, naravno. Dogovorili smo se. Dogovorili smo se. Možemo još nešto da se dogovorimo odmah. Mi ćemo da izaberemo. Odmah, nema vera. Odmah sad, ovako. Draga moja koleginice Marija. O ne. Sada si vam danas. Hoćeš tebi jednu traku da ispletem? Ne traku, ali eto, da počneš neke čarape ili nešto. U, pa gde odmah najteže. Nešto da poklonim nekome. Gde odmah nešto najteže. Eto, Marijana će ti pomoći da... Čekaj, da vidim šta se radi s ovim, kako se ovo drži. Da, da se ne lažemo, znači...
Ne pletem ja jedina, puno znači osoba zna da plete, pogotovo na teritoriji Pirota. Međutim, ja sam možda jedna od retkih, tako mlađa da kažem tih srednjih godina, više nisam ni mlađa nego srednjih godina. Tako da, eto, i nesebično svakome kao ti Maro što sad hoćeš da to... Ja se trudim, je li to dobro? Tako je. Kako je meni baka pričala dok se ruke ne opuste? Nisam zaboravila, učila sam ja to kada sam bila mala, eto, nisam zaboravila. To nekde ostaje. Da, sad će... To je kao vožnja bicikla, jednom naučiš i uvek znaš. Jeste, možda će prvi bodovi malo da budu nespretni. Da, hoće sigurno. Eto, sada vidi sve krvo što bi bila. Pa jeste, nekad se znači, verovatno da i vi pamtite to vreme i svi Piroćanci, nekad se cenila snaja po tome, znači koliko ima to... Sreće pa me nisu po tome birali. Da, tebe su malo po lepoti. Hvala. Ne, moja svekrva stalno voli da priča o tome kako je morala da plete svoje djeci kada su bila male i sada mi je poklonila, čuva i dan danas neke džemperiće koje je plela svoje djeci i sada poklonila mom sinu, tako da zaista sve ovo je jedan unikatan proizvod. Da li mi umemo to da cenimo? Verujem da hoćemo za neku godinu, jer upravo ručni rad i pletanje nas podseća na toplinu doma, na to, na jednu ženu, baku, majku koja nas uvek tu dočekuje, loži vatru, sprema ručak, plete nešto, tu je uvek za sve nas, tako da verujem da hoće i na ovim prostorima za ne, mislim, to je nama u genetskom kodu, ne možemo da bežemo od toga, mi nismo ni Francuzi, ni Englezi, mi smo Srbi koji ručni radi, to je deo naše tradicije, tako da za sada se toliko ne ceni, ali verujem da hoće. I meni nekako jeste misija promocije i očuvanje ručnog rada, odnosno pletenja. Jel se traže ove trake? Kakve potražnje? Pa generalno jesam zadovoljna potražnjom, znači sestre i ja paralelno, znači ona, ali kažem, ta neka prodaja meni nije u prvi plan. Promocija i očuvanje pletenja mi jeste pre svega u prvom planu, a naravno kao dopuna kućnog budžeta uvek dobro dođe. Sreće pa nisu oštre ove igle, da li ću umeti da započne sada, da odem na drugu stranu. Pitam koliko je Marijana vremena potrebno za jednu traku od ovih koje su, evo, na primjer ova sa tim motivima koje si videla na internetu pa si uvela i kao novinu u svoj rad. Pa znaš kako, Denise, ako su klinci raspoloženi bili da sami napišu domaći zadatak i puste me da ja to pletem onako udarnički, onda to može da bude. Tako za jedno popodne, predveče, eto. A inače, ako moram još gomilu drugih kućnih obaveza da završavamo, onda će tek sutra u neko doba da bude. Ali bitno da bude. Tako je, tako je, da. Na vreme. Reci mi, molim te, ono što važi za zimske čarape, za vunene čarape, da zimi greju, a leti hlade. Tako je, tako je. Ali samo ako su prave vune. Samo ako su i kvalitetne, znači. Da, kao što je pletenje gimnastika za mozak, joga za mozak, tako i vunene čarape jesu, da kažem, odlične i zimi i leti. I također, eto, tu nisu, znači, naši stari... Znači, odlično su znali da vunene čarape uvek nosi. To znači, sve više se o tome priča, da one jesu stvarno zdrave i dobre za noge i za kožu. Tako da, i što se tiče toga je velika potražnja i da kažem, dosta je porodica gde oni, ja sam susretala ljude koji kažu, ja to obožavam, nosim, ali meni nema više ko to da isplete. Tako da u svakom slučaju i vunene čarape jesu hit. Maro, ti reče malo čas, tvoj suprug nosi vunene čarape. Od septembra do maja. Eto, Denise. Marija, kreni. Već si krenula zapravo. Učim. Dakle, imaš već par naručbina. Učim, evo dva reda, liče na nešto. Učiteljicu i to je to. To je komplikovanije, to je sa četiri igle, je li tako? Tako je, to je već, znaš kako, Maro, kad budeš ovo savladala, tako. Za neko vreme, onda ćemo vunene čarape, jel može? Može, može. Dolazim na časove kod tebe. Denise, s tobom šta ćemo? Šta ćeš ti da... Hoćeš ti da... Što? Možeš ti da pleteš? Ajde da vidimo da mi ti uvešite. Nemojte, nemojte, nemojte. S muškarcima igle da dajete. Evo, mi smo tu da vam pomognemo kad treba da se mota ovo klupko i to. Ja mislim da je to potpuno fair i dovoljno od nas. Jel to okej za sada? Mada mi organizujemo jednu pravu sedenću.
Može. Pa je. Može. Kao što je nekad bilo, ja ću tu da budem u ulozi voditelja, Marija i u ulozi voditeljke, ali će i da plete bara bar sa vama i da to bude jedan pravi događaj, pa da vratimo i ovu tradiciju ponovo, da što više ljudi čuje, ne samo u Pirotu, nego i širom Srbije, pa i sveta. Ne znam šta ti kažem, meni je ovo interesantno. Ja se spremam ako bude nekog takmičenja. Ej, da, jesi planirala možda da se takmičiš, pošto ima i tih takmičenja za brze igle ili kako već, najbržu pletilju. Ja sad nešto razmišljam, ja sam do sad, i hvala vam na tome, gostovala nekoliko puta za neke druge teme i tad nisam plela, mnogo sam više pričala. Sad nekako, znači, vidite, ovo je spas. Pa ja se sve slašim da u jednom trenutku obe ne začutite i da samo ja pričam, ali reče Mara malo pre lepo da je ovo i gimnastika za prst. Ja i dalje moram da držim strogo pogled na ovom što radim, dok Marijana to ovako letimično, ali eto, mislim, dva reda, dovoljno za početak, vežbaću i dalje. Eto. Marijana, jesi neko dočekala novu godinu u spletivo? Pa nisam, Denis. Sad kao Denis je stvarno... Pa Denis je previše. Ali sad ćeš i 31. evo to sad vidim. Kad još malo razvije posao, pa kada bude imala toliko naručbina da ne može da stigne, možda i neku novu godinu dočeka ovako. Da. Ako ti pomoć treba dodatna, tu je i Marija. Nema problema. Da pokvarim nešto. Vama hvala na pozivu i hvala vam što promovišete moj rad, što i vi promovišete tradiciju i što ste za da se pletenje vrati, što bi se reklo, na velika vrata, da čuvamo i tradiciju i stare zanate. Hvala vam stvarno na vremenu, hvala vam na vremenu koje ste mi posvetili u ovoj novogodišnjoj emisiji, a boga mi ona je najgledanija. Hvala tebi što si došla. Nekako mi se tako čini. Pa i nama se čini, sudeći po broju gledalaca koji zovu, glasaju, ali i po porukama koji meni, Marija i kolegama stižu tokom celog popodneva. Zatvaramo glasanje za predlog za događaj godine. Šta ste to izabrali, saznaćete uskoro u našoj emisiji. Marijane, hvala ti još jedno. Red bodova, red pesme, na što sada idemo. Red pesme, ja mislim da je sada još jedan red i red je za još jedno, da još jedno vidimo novogodišnje čestitke. I da si gledamo upletenje to u novoj 2022. godini. Tako je.